Ćao svima, dobrodošli na moj kanal Najbolji recepti Seida. Danas pravim lezbaku. Za lezbaku ništa mi puno nije potrebno, krompir, luk, 2 jaja, 3 kašike kisele domaće pavlake, brašno, voda. Sad ćemo krenuti s pripremom. Prvo šta ću raditi, izrezat ću krompir na ove male krugove. Sad ću da ih isjeckam. Krompire sam isjeckala, dodat ću 2 jaja, 3 kašike kisele domaće pavlake i brašno. Dodat ću soli. I pola praška za pecivo. I na kraju vodu i sve dobro izmiješati. Lezbaka je spremna za peć. Prethodno sam zagrijala renu na 250 stepeni i peć je pola sata. Puter ću istopiti, dodati mlijeko i preliti lezbaku. Sad ćemo preliti lezbaku. I minutu vratu renu. Ja lezbaku pravim skroz tanku jer djeca mi tako voli. Lezbaka je gotova, pa do sljedećeg videa vas puno pozdravljam, želim vam svako dobro. Ako vam se sviđa video, pretplatite se na moj kanal. Ćao!